Dva dana nakon što je na protestu u centru Beograda javno pozivano na rušenje ustavnog poretka, ministar policije ne odgovara direktno na pitanje Markera da li je bila loša procena to što protest ekstremnih desničara nije zabranjen s obzirom na sve što mu je prethodilo i ono što se na njemu dešavalo. Umesto toga, ministar kaže, MUP na dnevnom nivou dobija 50 zahteva za organizaciju različitih skupova i mahom pozitivno odgovara. Naravno, vrlo biste na nož sačekali svako odbijanje MUP-a, jer bi odmah bilo, evo, diktatura, zabranjeno ovome, zabranjeno onome da organizuje svoj skup i da pokaže slobodnu demokratsku volju. Nemamo nikakav problem. Da su to radnici IMK, IMT-a, radnici poljoprivrednici ili ma ko drugi, mi nemamo problema, ali je zato naša obaveza da obezbedimo red i mir u našoj lepoj Srbiji. Svoju odgovornost ne vidi ni predsednica vlade, koja je putem društvenih mreža posle protesta demonstrantima poručila da predsednik štiti i njihovu bezbednost, jer da nije tako, kako je napisala, do sada bi na ulicama bilo hiljade članova Srpske napredne stranke. Na pitanje Markera zašto se poziva na partiju, a ne na institucije, premijerka odgovara kontrapitanjem. Zar da jedna čašica huligana vređa i preti smrću predsedniku države i predsedniku Srpske napredne stranke bez ikakve reakcije? Pristojna i normalna Srbija ne bi bila tu da izazove sukobe, nego bi bila tu da pokaže da takvo ponašanje u Srbiji nije prihvatljivo i da mnogo više ima normalnih i pristojnih ljudi i da će ti pristojni ljudi da brane svog predsednika i da brane predsedništvo i da brane institucije svoje zemlje koju vole najviše na svetu zato što nemaju drugu državu. Kako građani da brane instituciju predsedništva? Tako što će pokazati da postoji normalna i pristojna Srbija. Ali to ne isključuje, naravno, institucije. To zvuči kao miting i kontramiting koji vrlo lako može prerasti u ozbiljne incidente, pa i građanski rat. Znači, mi treba da sedemo kući i da se nikada ne pojavimo, zato što mi ne smemo, zato što svi drugi mogu da kažu šta misle, ali članovi Srpske napredne stranke nikako ne smeju da se pojavi da kažu šta misle. Zašto je jedina pretnja u Srbiji da članovi Srpske napredne stranke izađu na ulicu i daju podršku svom predsedniku? Zašto je to jedina pretnja? Nisu pretnja desničari. I nisu pretnja ljudi koji zbog interesa nekih drugih zemalja blokiraju međunarodni putni pravac i maltretiraju sve većinu građana Republike Srbije. Za to nisu bi pretnja. Trebalo postoje jedino institucije i svako ko prekrši zakon postoje, treba biti sankcionisan. I postoje institucije u svakom smislu i u svakom trenutku. Skup desničarskih organizacija u sredu je bio prijavljen i MUP je mogao da ga zabrani. Kao što je na dan održavanja Parade ponosa zabranio skup neformalne desničarske grupe Antiglobalisti 2022. godine ili kada je godinu dana ranije, zbog mogućeg ugrožavanja bezbednosti, zabranio skup nevladine organizacije Inicijative mladih za ljudska prava u okviru kojeg je bilo planirano uklanjanje murala Ratku Mladiću.